Vaše mišljenje o ulasku Srbije u Evropsku uniju? Molim? Ne znam šta da mislim oko trećim situacijama. Ja pišem isključivo ćiriličnim pismom i planiram da tako i ostane. Da mi oduzmete ćirilicu, moju ćirilicu. Šta bi samo Vuk Karadžić odgovorio na vaša pitanja? Dokle vi ste postavljate ta glupa pitanja? Moram da uzem Vuka da se smirim. Evropska unija? Ne, nikako, nikako! Ko je bre? Kakva bre Evropska unija? Pa da crnčim tamo bre za 12 sati, rekao mi Boki Moler, 12 sati terali da rade, da ti kažem, ja uživam ovde. Malo si ladno, malo si izmrznem, što da si radim? Ajde, da krećim bre u Evropsku uniju onim buržujima, kuće i vile za 500 evra. Beži, meni lepo ovde, ova muzikica i sve, ajde. Koja bre Evropska unija bre, pa šta ćemo mi posle? Mi koji prodajemo ove šargarepe i šljivovicu. Mi živimo od toga, meni rekla ova cana vojna, da uđemo u Evropsku uniju, ne možemo više da prodajemo. Ja sad treba da uzmem lenjir i da je merim. Ne mogu to, ne znam kako ću. I hodite, i hodite. Joj, izvinite što kasnim, samo što sam stigla sa seminara iz Beča. Sjajno iskustvo. Kako nam je u Evropskoj uniji? Divno. Dok je moja ćirilica tu, i ja sam srećna. Evo, baš sad pišem projekat za Erasmus. Nego, je li ovo dovoljno? Izvinite, žurim imam neka posla. Dovoljno. Hvala. Alo, Boki. Naravno. Naravno da je srećna. Ajde, dajem neki intervju ovde. Ajde, Boki. Čućemo se. Evropska unija? Ti kaže meni super, otvorio sam si firmu, ne znam gde udaram, glava me više boli, a ovo što pričali laga, lagali, poziv. Alo, tači, aha, sređeno ti je to, a je li dostavilo? Ajde, prijatno, uzdravljam. Kakva je Evropska unija, bre? Da ja treba da sednem ili ovde? Da. E pa i ve, ja sam došla da mi se pohvalim. Sad izvozim rakiju u Nemačku, u Švedsku, u Jugoslaviju, mislim ovaj u Hrvatsku. Posao cveta, sve mi ide kako treba. I one kvrgave šangarepe samo idu, prodaju se, samo tako. A evo i za vas sam donela jedan poklon. Da nas zdravimo. Aj, zdravlje, živjeli.